sada to šta se desilo između Milice Mensura i Stefana Karića. Rekao si da je J u usta smrdljiva. Milicu. Danas si Mikiju rekao u rehabu. A moguće za neke stvari da me, da možda ona... Rekao si, zamrzela sam je zbog mesta. Da. Ne da sam zamrzela, nego da mi je patiča postala. Ej, to se isto, nisam je baš zamrzela, nego ne mogu očima da gleda. Nego ne mogu da je, da. Zato što, eto, zbog njega koji sebi to dopušta, ja sam neku osobu, da kažem, najde, ne mogu kažem zamrzela, ali mi je antipatična, zato što mu to sve radi. Inače, ja s njom imam odličnu komunikaciju i sve to, samo što, eto, u tom odnosu, jednostavno, eto, takve situacije. A šta znači to da je J usta smrdljiva? Našla si zbog čega konkretno? Pa za sve stvari koje mu je ovdje uradila, za svaku situaciju koju je on proživeo, opet kažem, on je to kriv, on je kriv tu za sve to što je sebi dopustio. Danas sam imao situaciju u kojoj nisam poverovao da se desila, gdje je Miljana murdara šamare, a ona dotrčava i kao da napadne Miljanu, ali dotrčava tako što dotrčava na Mensura prvo. Da bi je Mensur uhvatio, pa onda ti kada neko hoćeš da nešto napraviš, nećeš da trčiš ka svom dečku, nego ćeš da trčiš. Mensur je ovamo stajao, Miljana je ovamo stajala. Tolerant, mali, ne mogu da gledam očima, bre, majke mi moje. Ne mogu da gledam očima. Jo, sam svima nama ušao u sukob zbog nje. A u stvari, ja sam nju, ne mogu kažem zamrzeo, ali mi je antipatiča zbog njega. Kapiraš? Što ona njemu to radi, a on je u stvari kriv tu. On je tu najviše kriv. Naravno. Dete, 17 godina da ti zaludi, bre, da ti lupaš šamar. Tebe majko ode i brata i pokojno sve i život. Ja se slažem, ja sam je naveo. Skože, mrš ti mamu da je... Ne zato što nisam htio da te na... Nije usta ona smrljiva. Prvo se polilala sa Irmom, čupala je za kosu, ne znam ja šta. I onda kad je Mensur ovdje skočio, kad je skočio i kad je počeo tu kao da lupa i kad je pukao na sve to, ona kao počinje da vrišti i pravi još veću tu situaciju i scenu koja se dešava. Tada si ti poludeo, video sam skočio, Mensur je bio napolju. Rekao si, e ovo vam rade kurvetine. Ne, nisam to rekao. Jesi, to si rekao, Stefan, pa ne mogu ja da slažem. Rekao si. Dobro, ako sam rekao, evo kao što sam danas to rekao kod Miki. Kao što sam danas rekao kod Miki, a to što sam rekao, ja kažem. Dobro, reci šta misliš, dosta si čutao. Ne, ja kažem šta mislim, tako da to me iznerviralo isto što tu scenu koja se dešava i dok on kipti i od besa i ne znam nije šta lupa ovdje, ona vrišti i pravi opet još veću scenu, još veću situaciju, gorom nego što jeste. Pre svega, Stefane, jako ružno to što kažeš da će napolju, ako bude bio gladan i žedan, da si mu tu. Ko priča napolju? To je jako ružno. Šta priča? Ne, rekao je, ja sam tu napolju kad bude video neke stvari. Ja sam tu ako bude bio gladan i žedan. Ja sam i tekako slušala reči Stefanove. Ja sam rekao da sam ja ovdje za njega. Da, ali napolju ćemo vidjeti ako bude gladan i žedan. Da, to si je rekao. Okay. Jako je ružno. Ja sam ja prema Nemojte Stefanu. Ispravljati nešto što milioni vide sad. Ja sam prema Možda Stefanu. Ja sam... Ne interesuje me. Ja pričam šta sam čula, kako je ko mislio me, ne interesuje. Okay. Ja sa Stefanom neću da imam više komunikaciju. Prva stvar, ja sam Stefana jednom... ne mogu da... Rekla sam nije Stefan, zato što kad nismo bili zajedno, kad je komentarisao, kad je podržavao mene... Tri puta si mu rekla da... Dobro, svakako to, rekla sam jedino to. Čula sam te večeri, zbog toga sam izašla ispred kad je rekao Šatro, ovdje vrištiš sada ti majku smrdljivu. Ja sam tog trenutka išla napolju. Da, rekao si, ja sam stajala ovdje, ti si ustao tu i rekao si, kao Milane, neću. Rekao sam u množini, ako će da me citira, onda nek me citira. Ne, u množini. Pa kažite u množini. Pa dobro. Mislim da je najbolje da on i ja nemamo više nikakvu komunikaciju do kraja ove sezone. Da jednostavno napolju će on vidjeti neke stvari, da ako je gladan, žedan, šta god, ja sam tu za njega, on to dobro zna. Ali inače, da pričamo, da pričam ja njemu šta je dobro za njega ili on meni ili uopšte da više, verujem mi da nemam snage uopšte da se objašnjam ni sa kim. Neću biti ja ničija, ni mama, ni tata, ni ne znam ja šta ovdje nikome. Tako da ja sam rekao šta sam imao. Ali gubio živce to tako. Zna, da, ja sam izgubio živce što se njega tiče, jer stvarno mu želim dobro, stvarno eto, vidim da mu nema pomoći, vidim da on sam odlučio to, ja podržavam to njegovo i ovako je najbolje da bude i to je to. Hvala ti. Niko mi za 8 mjeseci, ni čak ni on u najgorim svađama, ni izgovorio ovako.
takvu stvar. Ja sam ti rekao, čuti i ne pokomentariš ništa. Aj sa momentom. Ti život ovakav. Ne, ja moram ovo da trpim. Neću. Tebi nisam pričutala na uvrede koje nikad ovakve nisi izgovorio za mene. Njemu sam pričutala. Radi što misliš da treba. Ti mi nisi izgovorio ono što je on. Radi što misliš da treba, ne znam šta ti kažem. Ajde, okreni se u pub. Ne, ne, interesu me, ja sam ti rekla. Vrati se u pub. Neću da idem u pub. Ajde u pub. Ja sam ti rekla. Vrati se normalno, normalno. Vrati se u pub. Idemo u pub. Pusti me, bili ti, bre. Ne u pub. Alo. Ja sam rekla da nema razloga da to da brine, ja ne vidim razlog da te brine. Ti ne vidiš. Jer ne može nešto protiv moje volje, ako ja kažem ne. Protiv tvoje volje. Pa kako ako ja kažem ne, ako sam ja jedina bila s tobom u odnosu da neko prkosi da zna bolje od mene? Što se tiče mog imesorog odnosa, ja se nisam posađao sa njim, on meni nikada ništa nije lošo radio, niti je, ima jednu grešku kad je naš prijateljski odnos u pitanju. Jednostavno samo, najbolje je da, molim? Što ti ne veruješ? Najbolje je da prekinemo komunikaciju jer on ne želi da čuje ono što ja imam da mu kažem i ja ne želim da čujem ono što on misli da ja radim prema njemu, tako da i samo zbog toga je negde takav moj stav. Kad kažem da neću da šetam, neću da šetam, ne mogu da šetam, pritisak imam u glavi, ne mogu da šetam. Ne šetam, sjedi. Neću da sedim, izašla sam zbog tebe napolje. Ti si u ovaj odnos ušao srcem. Ona je možda ušla na početku. Sve što se ovim izdešavalo i sve ostalo, nju je prosto... Ja ti sad garantujem da nju više interesuje ovaj prostor i šestica nego ti. Ovo je poslednje emisije u kojoj sam ja učestvovala. Ajde se! Što sam ti ja kriva, Mitra? Što sam nemaš u sred situaciji, Irmu? Ti si bolesna! Što sam ti ja kriva? Jer ti od mene nešto ja vidim da ti izbaš tega! Njoj! I ti! Da smo mi jedini u realitiju koji se stavljaju. Stani, stani! Jesi, nisam mi zadljiva nikola. Okej, upravo ste mi. Ajde, pokaži ko. Dobro, jesi. Pa idi, pa njemu kaži! Mi smo jedini koji se ovako svađaju i svađali se. E, ali jel sad razumeš što su prijatelja jednog? Ja to znam. Ne zna više šta da uradi, šta da učini da ti pomogne. To nije opravdanje da bilo ko prekida sa mnom bilo kakav odnos, čovječe. Pa zato što ne vidiš opravdanje u tome, zato ti ne prekidaš ovaj odnos. Brate, slušaj, Marko, moj drugarski... Naravno da je prekid odnosa sasvim normalna. Moj drugarski odnos s njim i moj ljubavni odnos nemaju veze.